Y por ese año yo me metí a danza en la acción nueva pésimo y noche yo di. Pero veo 30 y noche se me puso ya pésimo que ahora me estoy viendo y sai con la misma persona. Ma ne sono poco prese, ali ci sono, reaccio, reaccione o non muore. Penso mi sia così, ali non ci sono, ecco, reaccio, reaccione, zašto ne zbog pregleda, naravno. Tako da ne držimo, možemo da krenemo. Paka prase, tu su moje braća, samo gazimo. Vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. Tekst je odličan, s tim što za mene nije, naravno, zato što ono nije mi omljenit, mrzim ga, ali ono zašto da ne zbog pregleda. A brate, ono moje, muzikom se bavim kao hobi, ali... Nema mnogo psovke, ali dobro, tu maka prasa ne može da živi bez psovke, tako da jedno se ne trudi. Pola repera, samo pet bolji, molim. Traku radio vam zobi, pa da, samo tako biđete u zoni, ej. Bolje zvuči moj freestyle, više lajkova od svih vas na insta. U trendu instant, kada pesmu vimsta, kežu blista u limuzini lista. Loženje zbog bahatih imena, ti je glasa 4GTS karera. Nisi jasan, mogo fleksuješ debra, prazna kasa, nemoj da nas leraš. Sa mnom uvek je bruk. Pesma je mnogo, po meni, nije glupa, ali ono VTF, bukvalno, ali mi se sviđa zato što ima prase, ono kao baka prase, ono, fora je, tako da, eto. Dolazim po tebe kada upalim juga, mrzina druga, vozim kao gaser, tebi u krilu kurva, a meni malo prase. A brate, samo šajn, samo šajn, na ruci belo zlato s prstenom od platine. Glava će lavi od sajtamine, reklame na YouTube-u pošle su odplatile. Tu su moje braća, samo gazimo, mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brat, ono moje. Tu su moje braća, samo gazimo. A pazi, ona si nose dobre majice, znači si samo to da nas idemira nekoma važi. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brat, ono moja, inače ljudi, ma veži. Hello. Inače ljudi, pre je bila četvrta kategorija trendu, pa me ono čudila. Mislim, pitala sam se, nije mu čudilo. Zašto nije prva, jer ono, bakina pesma uvek mora da bude prva. Ma da. Idemo dalje, ljudi. A brat, ono moja, crni macan. Reži, nikad neću da greši. Širim sreću, pa se smeš. Tvoju ribu, šta? Reši. Šta da ti kažem, ćutaću. Ove godine kidaću. Da, on cele godine kida, u stvari ne kidalo. Poznatiji nego Pikač. Pika, pika! Za tebe nikada nisam čuo. Gde si pošao ti, batice? Sada došao si kod bagice. To se rimuje, ali... Pojenta je da se pesme ne rimuju, to je da se što manje rimuju, barem po meni. Tako da se ne čudi, ako čujete buku pazin, ja sam u kolima trenutno puta i mislim imam reakciju da... Došao kod bakice, gde? Ajde na kulače bakine. Ko razume, shvatit će. Na meni je se belo ispod nosa nije. Zbog keža nisam požao da šije. Ne ti da pijem sam od seđena i ribu. A co Lukas gledam su zelije. Jet, skočko, karo, tref. Svi zna... Svi znaju da sam šef. Inače ljudi, izvinite zbog buke, ali danas sam putovala toliko mnogo da nisam mogla da snimim jedno video. Inače, novi video je na kanalu... Kako se zove? Istražujem ukrati restoran. Inače, to je snimljeno bukvalno u junu. Ali nisam mogla prije da izbacim, zato što mi YouTube bio blokiran iz nekog razloga. Tako da sam rekla, inače putem sada trenutno. I buka je u saobraćaju. Tako da, ono, izvinite što čuje. Ako čujete neku buku, ja ništa ne mogu bukvalno. Idemo dalje. Znaju da sam šef, šef. Pitaju odakle cash,
Kev. Ano moje, uvijek fresh. Tu su moje braća, samo gazimo. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brat. To su moje braća, samo gazimo. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. Inače ljudi, da evo ga priprase, dva retarda. Da ljudi. Inače, kao što sam i rekla, za autotune, za pesmu, za sve daću nula, i cijela pesma je nula. Tako da jednostavno, bukvalno džabe sam i radila reakciju, ono čisto zbog pregleda. A brat, ona moja, I ljudi, kao što sam rekla, za sve nula, jer ono, mrzim Baku Prasa i mrzim sve što on radi, tako da, ajde za pesmu 1, a za autotune i za matricu, sve ostalo 0. Tako da, za neto ljudi, pesma je po... Mislim, nije odredna, ali nije ni loša, ali dobro, dvugom se pa ću dati 1. A, 1 minus, tako da jednostavno, eto ljudi. Zapratite me sve na Instagram, to je Jordan Tata Olać, a mi se vidimo nekad na jedni videa. Ćao ljudi!